U nedelju će u većem delu Evrope biti suvo i pretežno sunčano vreme, ali i toplije. Kiša se očekuje samo na severu Britanskih ostrva i u severnim i istočnim oblastima Crnog mora. Na Balkanu u nedelju tokom jutra nešto više oblačnosti, a u centralnim predelima bit će uslova za slabu kišu, na planinama za slab sneg. Potom se očekuje smanjenje oblačnosti, pa će tokom dana biti pretežno sunčano i toplije. Maksimalna temperatura bit će od 14 do 22 stepena. U Srbiji sutra pretežno sunčano i toplije, samo se tokom jutra očekuje nešto više oblačnosti, a na jugu i slaba kiša, na planinama slab sneg. Duvaće slab do umeren vetar severnih pravaca, minimalna temperatura od 5 do 10, maksimalna dnevna od 14 do 20 stepeni. U Šapcu u nedelju umereno oblačno vreme, duvaće slab vetar, minimalna temperatura 9, maksimalna dnevna 18 stepeni. U ponedeljak sunčano, u utorak promenljivo oblačno povremeno sa kišom, u sredu pretežno sunčano i hladnije, u četvrtak umereno oblačno vreme uz porast dnevne temperature.